Pa u finalu je crkva. Crkva se sad Da, to sam mislio. 22. juna završava, znači ostalo nam je još samo mali detalj, malo poslova na detaljima iznad vrata crkve. Umetnik koji nam je radio gipsane one ornamente će doći da dovrši taj posao i crkva je generalno gotova, onda krećemo sa uređenjem unutrašnjeg dela, ali to je već sad neka druga priča. Nastavljamo radove Samo na pitam za crkvu, odakle para? Crkva je apsolutno renovirana od donacija meštana, toplodalaca, ljubitelja prirode i to je to. Znači, najveći teret su izneli sami toplodalci. Gradska uprava. Gradska uprava, 0 dinara. Nula dinara. Tako je. Dobro, idemo dalje. Uređenje groblja, i to smo već završili, ostale su isto neke kozmetičke stvari, treba da odradimo novu ogradu oko groblja. A vodovod, sad imamo treću ili već četvrtu fazu uređenja vodovoda i on je već pri kraju. Ja mislim da ćemo za narednih mjesec dana završiti rekonstrukciju apsolutno celog vodovoda u Toplom Dolu. Sljedeće stvari koje ćemo raditi, to je ono zašto smo dobili novac i sredstva od Trak fondacije, to su one pristupne staze i izrada nekih novih drvenih mostova ka vodopadima. I ono što je najnovije, spremamo u Toplom Dolu otvaranje planinarskog doma, koji će biti u zadružnim prostorijama. Tu u Taj dom, centru. tu u centru, to će voditi udruženje Ja volim topli do i gde će apsolutno sav prihod koji budemo ostvarili od prenoćišta u tom domu do zadnjeg dinara ići u obnovu toplog doma. Dobro, ajde mi prvo kaži malo o tom planinarskom domu. Kako je koncipirano, odakle pare i za to, šta će sve imati, koliko ležajeva. Radit će kao neki mali hotel, motel. Pa to će biti pa kao što na primjer u Dojkinci imaju planinarski dom koji vodi turistička organizacija Srbije, mi ćemo imati naš planinarski dom, ne tako savremeni modern, sa daleko manje sredstava će biti uloženo u njemu, ali će apsolutno sav prihod ostajati u selu. Imat će oko 40 ležajeva. Bravo. Tu će biti oko koliko 4 sobe. Pa će biti po 6-7 kreveta u jednu sobu, 8. Otvorit ćemo prodavnicu suvenira i poljoprivrednih proizvoda da ljudi koji dolaze u selo mogu da kupe suvenir, odnesu i sve ono što seljaci budu proizveli gore, sve će biti u toj prodavnici da ne bi morali ljudi da idu od kuće do kuće i da pitaju ko šta ima da kupi. Tako ćemo moći i ljudima u selu, a prihod suvenira, kao što sam rekao, i on ide dalje u obnovu Da. sela. Je to počelo da se radi? To će krenuti da se radi 1. jula. Odakle pare? Pare, takođe, Rekao svako od si, da. nas će daći, neki projekat će da prođe i to je to, nisu to puno sredstva, Dobro, ali... to je krupan zalogaj, ipak napraviti kapacitet od 40 ležajeva nije malo. Pa tako je, biće tu kuhinja koja će spremati hranu, kreveti, ne koštaju puno, nešto iz donacija, nešto će nam pomoći Planinarsko društvo Vidlić, nešto ćemo sami, bitno je da Voda, bude kanalizacija. voda, kanalizacija, to je već sve spremno, kupatila ćemo odraditi, to je jedini posao koji je malo obimniji, bitno je da bude sve čisto, uredno, lepo i sve ostalo je lakši deo posla. Dobro, dalje, još malo će turistička sezona, kažeš da sređujete staze. Tako je. Turisti polako kreću. 1. jula očekujemo tu prvu najezdu turista. Gledamo da do tog 1. jula obezbedimo staze, markiramo staze do vodopada, da imamo što manje obaveza oko toga, da ljudi mogu bezbedno da stignu na vodopade, da vide, da se slikaju, da se vrate, kupe suvenir u selo i zadovoljni od kući. Imaš Cvetkovića u Beogradu koji od Tako je. tuda šalje brojne poruke, ideje, detalje. Šta planirate od tih nekih pratećih događaja? Pratećih događaja, pa evo sad nam je prvi pratići događaj 20 Vidovdanski sabor, koji neće biti 28. 26. će biti zato što se pada vikend. To je prva manifestacija u Solu, dolazi toplodolci sa svih strana, najviše njih iz Dolova.
Sljedeća manifestacija je 22. i 23. augusta, to je Festival slobodnih reka koji će se po ove godine održati po drugi put. Ove godine očekujemo znatno više ljudi i puno ljudi, jer prošle godine smo morali ljude da molimo da ne dolaze zato što je bila korona. Nadam se da ove godine smo sa koronom završili i da ćemo završiti do tog 22. augusta, da će doći puno ljudi i da će ta manifestacija biti u onom obimu kako smo planirali da bude. Slaviša Silarov, na moje pitanje šta sa putem Temska Topli Do, rekao je da će se radi, da bi svi ovi ljudi o kojima govoriš došli bezbedno, trebalo bi im utrti put. Tako je. Ja koliko znam, sad na prvom tenderu se nije javio niko, na ovom drugom ponovljenom se javio jedan ponuđač. Hrabar neki. Kako će taj hrabri da odradi taj put, vidjet ćemo. Nadam se da će da bude to kvalitetno i da traje.